Indija, sedma na svetu po površini, druga po broju stanovnika, ima oko 1.200.000 ljudi. Neverovatno ljubazan i nasmejan svet, gde god da se nađete, kao da potvrđuje slogan: ako vidiš nekog bez osmeha, podari mu svoj. Ovaj moto Indije u praksi je potpuno tačan, jer bez obzira gde se nalazili, u najbogatijoj četvrti ili u kartonskom naselju, onakvom kakav je ostao upamćen iz filma Milioner iz Blata, svi su nasmejani i ukazuju vam toplu dobrodošlicu. Tako je čak i u saobraćaju, koji je na izgled potpuno neregulisan. Vozi se suprotnom stranom u odnosu na evropski režim saobraćaja i kao da ne postoje pravila. A onda, kada mislite da je najgore, kada je saobraćaj najgušći i kada vam se čini da nećete proći raskrsnicu, iznenada, na sred puta vam se pojave krave. Svi će strpljivo i uz osmeh čekati da one prođu, ali ako mislite da ćete sačekati da se gužva raščisti, varate se, jer ona uvek traje, kako u saobraćaju, tako i na ulicama, i danju i noću, jer Indija je zemlja koja živi 24 časa. Gorane Paskaljević, 14 godina kasnije, posle Pariza i Beograda, Indija. Pa šta da radim, eto, Indija. Težak je život, kako ono kažu, mali grad Pune, samo 5 miliona stanovnika. Da, to je pored Bombaja, 150 km od Bombaja, ovo je ovde gde se nalazimo sada, grad, kao što si rekla, od 5 miliona stanovnika, to je indijski Oxford. Znači, grad sa puno univerziteta, tu im je kinoteka. To je jedan veoma zanimljiv grad koji ima i svoj filmski festival. Dosta elitni filmski festival. Nije kao Goa, nije kao Mumbai ili Bombaj, kako hoćeš. I eto, sad smo tu, eto, baš mi je drago što si došla. Ovde si u dvostrukoj ulozi, kao član žirija, ali s druge strane kao neko ko će pokazati svoj film pred publikom koju čini Indijicu. Oni su napravili neki žiri gde su podelili žiri na međunarodni i ovaj. I meni su predložili da budem predsednik tog međunarodnog žirija. Ali ja više volim da gledam indijske filmove. Pa sam predložio da ja budem predsednik tog manjeg žirija. Ima manje filmova, tu se malo izvlačim. Da imam vremena da organizujem svoju premijeru, koja će ovde biti indijsku premijeru filma Dev Bumi ili Zemlja bogova. Oni koji su imali sreću da gledaju tvoj film pre ostalih, kažu... To je bilo u Torontu. Film je igrao, svetska premijera je bila u Torontu pre par meseci i sad je ovde indijska, pa će biti u Beogradu. Ono što su mi rekli je da će verovatno indijska publika biti zaprepašćena što je neko tako dobro osetio Indiju i njihove živote, a Srbin je iz Beograda. Pa meni je najveći kompliment bio na ovom festivalu koji sam pomenuo u Kanadi, u Torontu. To je u istoj toj selekciji Masters imala i Dipa Mehta, njihova čuvena rediteljka, svoj film. Ja sam gledao njen, ona je gledala moj. I kad je izašla sa projekcije, rekla je: ovaj film je Love Letter to India from Goran. Ljubavno pismo Indiji od Gorana. I to je stvarno lep kompliment. Film je krajnje jednostavan i to naša će ga publika sada ovih dana gledati. Hoćeš da odemo na ovu žurku? Treba se da kažem samo za uvod, kako te velice su obično jedan dan u životu jednog autora. Ovog puta bit će to nekoliko indijskih dana ovde, tvojih, jer tu stvarno ima da se vidi kontrasta, kao što ćemo večeras biti prisutni na jednoj privatnoj žurci u jednom ovakvom dvorištu. Imaće priliku gledajući da vidi mnogo toga u ovoj emisiji na različitim mestima, ali i da čuju sva ta iskustva sa snimanja na mestima za koje čovek ne bi verovao da se snima. Da, ja sam snimao u Himalajima, to nema veze sa Puneom. Ovo je sada koji neki januar. Everything is okay! Sve je sređeno. Everything is okay. Okay, everything is okay. Važi. We will come in few minutes, okay? Okay. Okay, thank you. Say bye! Da. Ovo je vaš... Vozač! Da, dobro. Kod koga je sve okej? Ovde je uvek sve okej. Sve okej i ono što jeste i što nije, ali... Jeste. Ajmo mi polako da upoznamo neke ljude. O Himalajima, snimanju, velikim zvezdama sa kojima si radio tokom ovih divnih minuta koje će gledajući imati priliku s nama da provede kroz Indiju. Naravno, sad će da nas zagluše muzika. Ovo je privatni
vrt sekretara njihove filmskog fonda. Eto. A domaćin partije je čuveni bolivudski reditelj. Jeste. Gorane Paskaljeviću, potpuno se uklapaš u indijski milje. Sad bi u stvari trebalo da kažem namaste. Namaste. Kako je provoditi dane u Indiji? Pa evo, družimo se. Gledao si filmove do ponoći? Namaste, namaste. Gledao si filmove ovih dana do ponoći, jel? A danas je tvoja premijera. Jeste, i zatekla si me ovako umornog, pa sam do ponoći gledao filmove i to smo imali na kraju grupu studentskih filmova, ovaj naš žiri. I tu sam posebno pažljiv, zato što to su diplomski filmovi. Ima nekoliko nagrada koje su i u novcu, tako da sam se malo džapao sa žirijem do kasno u noći. Evo, sad je jutro ovde, ali daću mi vremena malo i da se spremim posle, nadam se, za ovu premijeru moju. Današnji dan je u znaku premijere, dolaze ti indijski glumci, ali ovo što ćemo sada videti je hram koji se nalazi na brdu. Navikao si da se penješ, za tebe ovo brdo ništa, pošto si se peo po Himalajima, a ovaj, to su radili naravno i članovi tvoje ekipe. Vidimo se na vrhu. Koliko stepenika? 103 stepenika, tačno do gore. A ti sve znaš? Pričat ću ti o hramu. E, dobro, važi. Namaste. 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 Si rekao da se spremim kao svaka dobra štreberka, idemo u Parvati hram, koji je nastao 1746. tako što je čovek podigao na ovo mesto hram u znak zahvalnosti, jer mu je majka tu izlečena, jer se uporno molila sve do trenutka izlečenja u jednom malom skromnom hramu i na njegovo mesto je nastalo ovo divno mesto. Pa evo, to su ovakva mala svetilišta bila svuda i mnogi hramovi, i oni najlepši i najpoznatiji kao Taj Mahal, su nastali tako što je neko sagradio hram u ime zahvalnosti da obeleži ili ovo, kao što si rekla, da je neko tu ozdravio ili svoju nesrećnu ljubav. Taj Mahal nije hram, Taj Mahal je grobnica, u stvari mauzolej. Rekao, ove 103 stepenika nisu ništa prema onom što si doživeo zajedno s ekipom. Pa nije ništa, i jeste. Mi smo, tamo gde smo snimali Devbhumi film, tako se zove, a inače u prevodu je Zemlja bogova, tamo smo bili situirani na 2500 metara, a snimali smo neke scene i na 4100 metara i bilo je jako teško. Pogotovo što sam ja imao 10 članova naše srpske ekipe koji su pošli sa mnom, moja uobičajena ekipa, kombinovana sa Indusima. Indusima je ipak to bilo mnogo lakše. Nastavak priče o snimanju u Indiji pod radnim naslovom Goranova Indija, gore. Šta je to prema Himalajima? Hajdemo.
E, vidiš, u Indiji postoji problem. Ne dozvoljavaju snimanje u hramovima. Ovde je divan muzej, ja sam ga video pre 2 godine. Ali ne dozvoljavaju ni da se uđe u muzej sa kamerom i sa fotoaparatom. Zašto je to tako, ne znam, jer ogromna je šteta. I u tim prekrasnim palatama sve smo nešto krišom pravili fotografije i to. Jednostavno ne dozvoljavaju, što meni nije jasno, jer možeš da snimaš bedu, a ne možeš da snimaš raskoš. Jedna od najčuvenijih rečenica koju sam čula ovde je no permission. No permission, da. Kako si reagovao na no permission u raznim situacijama u kojima si bio? Pa ništa, trudili smo se da dobijemo permission, da snimamo, a onda... Čekaj, ali prva stvar je dobiti permission da snimaš film u Indiji uopšte? To je trajalo 3 meseca. Stvarno? Da. I to je, u stvari, srpski film snimljen u Indiji. Nisam smeo da tražim koprodukcijonu dozvolu, jer bi to trajalo 6 meseci. A da dobijem dozvolu da ja snimam, uslovno rečeno, kao nova film sa mojim parama, odakle su pare došle, nije bitno. Tu je bila veća šansa da dobijem čuveni permišan. I obijao sam pragove u New Deliju raznih ministarstava i na kraju smo to rešili tako što je moj direktor produkcije išao u školu sa sekretarom predsednika države i onda smo dobili permišan za 24 sata. A pre toga sam, ali zaista obijao pragove jednog ministarstva pa me pošalju u drugo. Pa na kraju ja pitam kako se zove ministar, pa kažem tamo na ulazu, rekao mi taj i taj, izgovorim ime ministra da mogu da uđem. Čudno je sve to. Zašto je to tako, ne znam. Šteta je, jer to bi pomoglo njihovom turizmu. Evo, hteli smo da snijemo u tom prekrasnom parku u Puneu koji je svetski poznat. Osha Park, jeste? No permission? No permission. U sav tvoj šarm i sve, nisi uspela da dobiješ permission, ono što si navikla u Evropi, malo ih šarmiraš i na kraju ipak sve bude okej. Ali tako je i to moramo da prihvatimo. Pogledamo taj hram unutra. Samo moraju da se skinu cipe. Dobro. Evo, ovako. Kući. Sad bi trebalo da zazvonim, da? Odlično si se popeo, vidi se da si u treningu bio ta 3 meseca života, od čega 6 nedelja snimanja u Indiji. 6 nedelja snimanja i isto toliko priprema. Snimali smo, kao što sam ti rekao, na 2500 metara. Naravno, u tim planinama nema hotela luksuznih, nema ni običnih hotela. Ali smo našli jedan, kako da nazovem to, kamp sa šatorima, pa smo tu bili smešteni. To su vrlo lepi šatori sa čak kupatilom i tako. I ono što je važno, bili su u blizini sela u kome sam većinu filma snimio. A onda smo kasnije išli na lokacije koje su i do 4000 metara. Moja srpska ekipa je to dosta teško, a i ja sam izdržala, ali nas je vodila ta neka želja da taj film iščupamo. Ja sam stalno svima govorio, u ovim uslovima u kojima radimo, mi ne snimamo film, nego ga čupamo. I naravno, ono što mi je drago da se to u filmu ne vidi, to je jedan miran i jednostavan film. Uskoro će ga naši gledalci moći da vide. A kako je izgledalo to kad pričaš, svi izgleda kao, kako kažem, romansirane anegdote. A zapravo tu je bilo ozbiljnih stvari, bilo je snimamo za 3 sata, inače ostajemo da spavamo. Pa recimo, da, tako da ne. Pa zadnju scenu smo snimili kod hrama Kedarnath, koji je jedno od najvećih svetilišta u Indiji.
i tamo se penje 17 km na 3800 metara. I svaki Indus sanja da jednom u životu poseti hram Kedernet. Mi smo dobili helikoptere, tako da je ekipa prebačena helikopterima. I kad smo stigli tamo, izgubili smo dah, jer smo došli na dosta veliku visinu. A zatim sam ja smislio da se penjemo još gore i da sa nekog vrha gde su zaista, gde smo u sred Himalaja, to je tačka gde mnogi ljudi, pogotovo stariji ljudi koji predosećaju da će umreti, dolaze i sa tog mesta gde sam snimio sam kraj filma, odlaze u planinu, nestaju i kasnije se samo pronalaze njihove kosti. Imali smo sat i po vremena da sve to snimimo, jer helikopteri se vraćaju, počelo je malo nevreme, jer tamo se iznenada napravi nevreme, oluja. I da bismo mogli da se vratimo helikopterima nazad, pošto po nevremenu naravno ne mogu da lete, sve sam morao da snimim ceo kraj filma u tih sat i po vremena na tri lokacije. Sećam se da kad sam snimao taj krupni plan dečaka, da je to, gledali smo na sat kojim se završava film i ako promašimo da se vratimo na vreme, helikopteri ne polete, onda ostajemo tamo. A tamo za spavanje postoje neki šatori i neke kućice, uveče se spusti temperatura na -10, mi nismo spremni na tako nešto. Tako da je sve nekako bilo često na tom snimanju tako. Sve je moralo na brzinu da se uradi, a opet da film izgleda krajnje jednostavno, mirno, sa dugim, lepo izvedenim, elegantnim kadrovima, ili ja sam ga tako zamislio. Upoznao si Indiju uzduž i popreko, ovde si se zaprepastio što samo oko nas trče veverice. Pa da, obično navikao sam na mnoštvo majmuna na sve strane, ali izgleda da ih ovde nema nekim čudom, ne znam ja kako. Mada bolje da ih nema jer su opasni. Stvarno? Pa oni su znatiželjni, pa su se i navikli na turiste, pogotovo u New Deliju ili u nekim drugim gradovima. Pa onda hoće da ti ukradu kameru, da ukradu tašnu. Naravno, ako nosiš neku hranu u kesi, to si gotova. U gradu Pune, koji je univerzitetski grad, nema baš mnogo Evropljana, pa sam bila prisutna kad ljudi prilaze i traže da se fotografišu sa nama. Mogu da zamislim kako je na tim tačkama na kojima si snimao, koje su stvarno neobične. Pa, ovde ima Evropljana, samo u 5 miliona Indusa koji su mahom tamne puti, naravno da se mi izdvajamo, jer smo im zanimljivi. Ali oni uopšte vole da se slikaju sa strancima, vrlo su predusretljivi, otvoreni i ono što je najvažnije, nema agresije. Ne osjećaš nikakvu agresiju ovde, iako je onaj saobraćaj koji si videla kako izgleda, gusti, idu s jedne strane, s druge strane, oni nekako tu ipak se poštuju. I zaista, za 6 meseci koliko sam ja boravio u Indiji, da bi uopšte snimio, odnosno iščupao taj film, nikad nismo doživjeli nikakvu vrstu agresije. Uvek su nam svuda bila otvorena vrata i svuda su nas primali i čak u kućama tim, u selu, bili su spremni da podele to malo što imaju sa nama, kao znak gostoprimstva. Ali onda, u jednom zaseoku gde žive oni nedodirivi, znači ta najniža kasta, o kojoj ja i govorim jednim delom u filmu, ja sam bio jako žedan i hteo sam da popijem neku vodu i video sam ženu pored bunara nekog. I ohrabrio sam se i pitao da li mogu da dobijem čašu vode. I ona je uzela čašu vode, donela je i stavila je na kamenu ogradu i udaljila se. I Viktor je bio pored mene i još neki članovi ekipe. I ja kažem, pa što mi nije dala, zašto? Pa kaže, ona ne želi da je dodirneš, jer je to zabranjeno. Ne zato što je bolesna, nego zato što je ta najniža klasa. Pa ja kažem, pa ja nemam tu vrstu predrasuda, on kaže svejedno, ali oni je imaju. Tako da, ja sam puno toga naučio o Indiji, ali o Indiji može da se uči ceo život. To je, ja uvijek to kažem, druga planeta. Potpuno jedan drugačiji svet sa potpuno drugom tradicijom nego što je naša, hrišćanska. Ali ljudi koji dolaze ovde prvi put
ili se uplaši Indije i kaže jedva čekam što pre u stvari da odem odavde i da se više ovde nikad ne vratim. Ili se toliko zaljube u ovu zemlju da se stalno vraćaju. Nema ništa između toga. Ja spadam u, naravno, ove druge. Zato sam se vratio da snimim ovde jedan film. I eto, da mi krenemo dalje. Samo da znaš šta, ja moram da se spremim za tu premijeru koja je danas popodne. Ovako si me uhvatila, sad sam... Danas očekuješ i Viktora koga si spomenuo. Pa danas Viktora koga nisam video skoro godinu dana, on je došao u Pariz pa smo se tamo videli. Danas će doći i Viktor i Gitanđeli Tapa, glavna glumica iz filma i Rad Zuci, tako da... Da kažemo da je Viktor... Pa Boga mi imam jako malo vremena. Dobro, idemo samo još jednu stranu gde se vidi cela panorama, puna da se vide najbolje te... Te razlike fantastične između tih kućica od kartona i fantastičnih hotela. Idemo, ali kažem, ipak dajte mi malo vremena i da se spremim. Ali gledaj, ja sagradim ono gde oni spavaju, to sam ja gradio. Pored nekog svetilišta, ono preko puta je autentično. Sagradim ovo svetilište i oni traže da se skidaju cipele u mom filmskom svetilištu, u objektu. To je genijalna priča. Tako da, raznih je to stvari bilo, jer mi ne poznajemo do kraja njihovu kulturu, ali ja sam uvek imao u sebe doktora Puroita koji mi je pomagao, naravno, da napravim jedan autentičan scenariju i sve u filmu je autentično. Znači, svaki detalj, muzika, oblačenje, sve što vidiš u tom filmu je potpuno autentično. Znači, jasno je koliko je autentično kad je scenografija bila takva da se tražili da se izvaše scenografije. Da, to je bilo simpatično. Mi smo sazidali jedan deo scenografije, snimali smo unutra i napolju uz taj hram i onda su rekli ne, morate da skidate cipele i cela ekipa je bila bosa, samo što je uveč često bilo jako hladno. U Indiji obožavaju film, tako da verujem da je bilo lepo raditi film, iako nije bolivudski. A bolivudski filmovi se rade sa puno para. I to su stvarno milioni dolara u pitanju. Njihovi glumci, kako ih oni zove, superhero, oni zarađuju po 5-6 miliona dolara od filma. To tek da ovako poruku pošaljimo našim glumcima. Ali naravno, ovde je ogromno tržište. Ovde živi 1,2 milijarde ljudi. Naravno, nemaju svi mogućnosti da idu u bioskop, mada su bioskopi prepuni. I kada je u Torontu bila premijera ovog mog filma, u master selekciji, bila je tamo i Dipa Mehta, koja je jedna od najvećih rediteljki. Ona je pogledala film moj, ja sam pogledao njen. I ona je, kad je izašla sa filma, rekla, slušaj, ovo je... Tvoj film je ljubavno pismo Indiji. Tvoje ljubavno pismo Indiji. I zaista ja sam ga radio sa puno ljubavi, jer sam zavoleo ovu zemlju, zavoleo sam ove ljude, stekao sam puno prijatelja i malo sam ušao u njihov sistem. Naravno, nikada ne možeš da do kraja mora čovjek da živi ovde, da bi dugo godina, da bude rođen ovde, da sam u tu koreni, da bi mogao da razume sve šta se tu događa i zašto se ljudi ponašaju drugačije nego... što se mi u Evropi ponašam. Ali, hoću kažem, posle te projekcije dobio sam ponudu da film prodamo za VOD, znači Video On Demand, da prodamo najvećoj američkoj kompaniji Amazonu, dosta lepu novčanu ponudu, koja je omogućila da isplatim konačno Viktora, da ja neki honorar dobijem, da pare koje sam pozajmio vratim i tako dalje, da konačno završim sa tom finansijskom mukom, jer ovaj film jeste bio u velikoj muci sniman, iako je već deo novca došao iz privatnih sredstava i pogotovo iz Indije. I šta sam teo da kažem? Ja sam se pitao zašto jedan tako mali umetnički film, uslovno rečeno, kupuje Amazon za svetska prava. Znači, film će sada za mesec dana moći da se gleda u celom svetu. I onda sam shvatio da je film snimljen na... Odjedare mi je palo napadne da je film snimljen na indu jeziku i da imamo ogromno tržište. I da su to pitanja brojki. Neka gleda 0,1% Indusa u svetu. To je to.
Nismo, recimo, mala kinematografija kad ode film naš u bioskope. Ne može da se isplati nikako i zato su potrebne državne subvencije i ne samo u Srbiji, nego u mnogim evropskim zemljama na uslovno rečeno malim jezicima, odnosno velikim jezicima kao što je srpski, ali mali broj ljudi govori srpski jezik. Tako da, to je ono što, otkud ova ogromna bogatstva u Indiji, pored tog strašnog siromaštva koje se, su kontrasti koji se nekako prepliču svude na svakom koraku. Prvo zato da kad napravite jedan proizvod koji ide, onda on ide u milijardu primjera. Ili dobro, ne u milijardu, ali u 100-200 miliona. I onda pomalo, pomalo to postane ogromno bogatstvo. Sale bioskopske su im pune, ko što si videla. Da, danas će biti sigurno i na premijeri ovog filma. Kontrast se najbolje vidi, evo, upravo ovde, iza nas. A da, ovo je slam. Ajmo još do ovo, da. Ovo je zapravo kadar kakav smo videli u filmu Milioner iz Blata. Jest. Kartonsko naselje i pored njega, ili iza njega, luksuzne zgrade, stanovi, vile. Indija jeste zemlja kontrasta. Snimao si na raznim mestima. Snimao si filmove u Americi, u Meksiku. Snimao si irski film. Tako je. Je li Indija veći izazov od svih tih destinacija? Snimao sam i u Albaniji jedan deo. I u Albaniji, tako je. Pa jeste, ovo je najveći izazov i teško bih ga ponovio, jer ovde je drugačiji osjećaj vremena. Kad ti neko kaže doći će u pet, on dođe u 5:20, čak se i ne izvini, to je sasvim normalno. Pogledaj, kao kadar iz filma Lovac na zmajeve. Oni zapravo izgledaju kao da su strašno zadovoljni, bez obzira na to što ovako izgleda naselje. Pa, znaš šta, ovo je još civilizacija, da tako kažem. Kad kreneš po selima u Himalajima, to kao da si se vratio u srednji vek često. Ali ono što je fascinantno, to su ta deca koje te čekaju sa osmehom u najvećoj mogućoj bedi žive. Najveća sreća je dobiti toalet, dobiti vodu za piće. A opet se siđe malo dole, par sati kolima, jer tamo se 100 km ide 5 sati onim putem ovaj, koji ima u mom filmu. Da. Oni su nekako srećni, zadovoljni, ne gunđaju. Sasvim malo su zadovoljni, tako da... Ima ta divna rečenica koju oni koriste kao slogan, a to je ako vidiš čoveka bez osmeha, podari mu svoj. Je li te Indija promenila? Pa ja sam veliki ljubitelj poezije Tagorine i poznajem je, čitao sam je više puta i dosta sam pod utiskom njegove poezije, odnosno filozofije, i krenuo u Indiju i naravno da me je promenila. Imam jedan, posle ovih skoro dve godine gde sam stalno nešto u Indiji, nekako drugačije gledam život i sve je mirnije i ništa nije dramatično. Ego sam potpuno, ne potpuno, ali sam uspeo da potisnem i ništa ne radim samo da bi ja bio u prvom planu. Čak sam naučio da se povlačim i da puštam druge i jedan drugačiji odnos prema smrti. Shvatiš da je smrt deo života i da dobro oni se brane na taj način što veruju u inkarnaciju neki drugi život. Ja u to naravno ne verujem. Ali kažem, sve je deo, sve je prirodno, ništa nije dramatično. Nema tog straha i panike od smrti kao recimo kod nas. To je jedno iskustvo koje te smiruje i koje kao da ti otvara neke nove prostore i... Ja sam ovde uvek bio srećan kad dođem i volim da se vratim u Indiju, ali mislim da je trenutak da malo počnem da razmišljam i o sledećem filmu, jer moj život su samo filmovi, ja računam od filma do filma nekako, koji bi trebalo da snimam u Italiji u sasvim jednom drugom ambijentu, u Viterbu, gradu papskom, pored Rima, negde krajem ove godine. Pa kad se zna da ti je prva zapravo ljubav iz kinotečkih dana, mladalačkih, italijanski neorealizam, onda je to... Pa to se tako desilo. Ja sam mogao, snimio sam puno filmova, ja sam mogao da sedim u Beogradu i da čekam priliku da snimim novi film, pa da čekam 5-6-7 godina, ko zna koliko se neko smiluje da mi pomogne sa nekim sredstvima.
Međutim, ja, ako sam imao ponude sa strane, ja sam te ponude prihvatao. I, na sreću, dosta me znaju u svetu i spremni su da podrže neki moj novi projekat. Tako je bilo sa irskim projektom, kako je Harry postao drvo. Tuđa Amerika je snimana u Americi, u Meksiku, jedan deo u studiju u Nemačkoj. Evo ovaj film u Indiji sada, u Italiji. To je jedno posebno iskustvo, jer uvek treba dosta vremena da se prilagodiš, da naučiš, da otkriješ tu sredinu. I sad postoji uvek opasnost da neko kaže, pa ne možeš ti to, nije to autentično, pošto ti nisi odatle. Imao sam recimo slučaj sa irskim filmom Kako je Harry postao drvo. On je bio u glavnom programu Venecijanskog festivala, imao je dosta dobre kritike, američke i irske su bile izvanredne. Čak je Irish Times počinio svoju kritiku, evo došao je Srbin da nas nauči kako pravimo odlične irske filmove. A talijanski i francuski kritičari su mi zamerili da, kao pa osjeća se da on nije Irac. Oni koji nisu Irci, oni znaju šta je Irska, ali već je to jedna predrasuda da neki stranac ne može da do kraja apsorbuje sve to što ga okružuje i da to prenese na film. Međutim, to nije tačno, jer film Kako je Harry postao drvo je kasnije od strane irskih kritičara proglašen za jedan od 10 najboljih irskih filmova poslednje dekade. To su predrasude. Biće danas jako zanimljivo videti kako će Indijci reagovati kad vide belog čoveka iz Srbije koji je režirao indijski film. Pa ne znam, evo vidjet ćemo, samo ja bih ipak da se mi vratimo do hotela, da se ja malo obrijem, sredim, pripremim. Pitanje za kraj, pre nego što krenemo, da li si kao klinac koji je upisao akademiju u Pragu uopšte mogao da zamisliš kako će izgledati tvoja karijera filmskog reditelja? Pa nisam. I da sam sanjao ovakvu karijeru, verovatno ne bi se usudio da je na ovaj način sanjao. Mora da je bilo zanimljivo iskustvo i s naturčicima kad su... Ti imaš iskustvo s naturčicima, ali kad su Indijci? Pa, slušaj, bio je jedan zanimljiv moment koji mi je ostao u svesti. Snimao sam sa tri sadua. Saduji su oni ljudi, sveti ljudi koji su obično u onim naranđastim modelima i putuju kroz Indiju pešice sa svojim kanticama za hranu. I tako, eto, dođe do nekog naselja, tu ih ljudi prime, prespavaju, dobiju nešto da pojedu i idu dalje. To su nekad i bogati ljudi, jel, koji su rešili tako, da odustanu od zemaljskog dobra? Tako, čak tako, i milionera koji su se svega odrekli i posvetili se samo duhovnom, da tako kažem. I kad sam snimao tu scenu, snimim jednom, pa drugi put, pa treći put i jedan ovaj najstariji stalno gleda ovako direktno u kameru. Ja zaustavim i kažem Viktoru koji je bio tu, kažem, Viktor, molim te recimo da ne gleda u kameru. Ali on odgovori, pa ja moram da gledam u kameru. Gledao sam ja filmove, glumci ne gledaju u kameru, a treba da gledaju u kameru, jer je to pravi kontakt sa gledaocem. Svi glumci treba da glume i da gledaju u kameru, tako i ti da snimiš ceo ovaj film. I sada ja kažem, pa slušaj, ne mogu tako, nisam počeo tako da snimam film, ali molim te, ajde za mene jednom da ne gledaš u kameru. Međutim, ne, on je uporan, hoće da gleda u kameru i sad tu se malo napne situacija. I Viktor mi kaže, slušaj, nemoj da ih ljutiš, jer oni ako se naljute, oni će otići, baš ih briga za tebe. Drugo, mogu i da te prokunu, a to nikako ne valja. Ja se ne znam, ja proradim i refleksi, ja uzmem i izvučem iz džepa Ganeša. Koga nosim već od tada, pa evo, stalno ga nosim u džepu. I ja pokažem Ganeša, on je odmah ovako i Viktor im kaže, pa njega štiti Bog Ganeš. I ispričam im tu priču i tako uspem da snimim jedan kadar uz mog Ganeša da ne gledaju u kameru. Ali o Ganešu je dugačka priča, moram da ti to ispričam, jer mislim da je lepa priča. Da idemo mi, ajde. Kako ste? Namaste. Namaste. Kamo sad izali, namaste. Vidiš, ulazimo praktično u jedan slam. Da.
I ono što sam ti rekao, svi će oni biti ljubazni, simpatični, nikakvog tu nasilja nema, ono što se postoji kao predrasuda kod nas, da u ovakvim naseljima će neko da te ubije, da ovo, to, ovo nije Brazil. U Brazilu je opasno ulaziti u naselje. Namaste. Pomože. Evo vidiš, glavni problem Indije je voda. Da. Namaste. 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 Vidiš, evo ovde voda, kupanje. To je veliki problem u Indiji. Voda još uvek u svim prigradskim naseljima i toaleti. Svi imaju mobilne telefone. Čak u Himalajima su radili mobilni telefoni, a nemaju toalet, nemaju tekuću vodu. Ideš, Tanja? Kako da ne idem, ajde, naravno. Ajde. Puštam snimatelja za tobom, zato što si ti vodič kroz Indiju. Ajde. That's a schoolboy. Yes. Vidiš, svi su ljubazni, niko... Da. A, vidiš, imaju školske uniforme. Da, obavezni su da nose školske uniforme i ta deca su zaista fantastična. Znaš. Evo, ovde je mali hram koji, to je u stvari isto hram. Namaste. Namaste, namaste. To je isto mali hram gde se ovi lokalci mole, znaš. Eto. Da. I bakalnica. Exit is this. Čekaj, i lokalna bakalnica. Da, okej. Okay. That's a store. That's a store. Ovo je radnje. A, gde si ti? Namaste. Ajde, ajde, ajde. Evo vidiš, ovo je isto neki mali hram, verovatno. Čim su skinute sve cipele i... Da. Namaste. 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 Ja mislim da idemo ovuda, pa... Gore pa levo, da. Tako je. Evo viš. Tamo smo izašli kod kola. Prošla si kroz najcrnji slam. Ovako. I niko ništa nije rekao. Ovakva gostoljubivost i osmeh zaštitni su znak i grada Pune. To je osmi po veličini grad u Indiji, a ono što je za naše uslove neverovatno, oni će obično reći Oman je univerzitetski grad. Oman je univerzitetski grad u ovom slučaju znači blizu 5 miliona stanovnika. A što se relacije Bombaja i Pune tiče, naši ljudi će vam često porediti to sa relacijom Beograd-Novi Sad. Razdaljen između ove dva grada je samo 150 km, ali se prelazi čak 4 sata automobilom zbog velikih gužvi u prevozu na autoputu. Pune je poznat kao univerzitetski centar, jer ima 100 obrazovnih ustanova i čak 9 univerzitetskih centara. Ima mnogo parkova, a glavni, poznat po velikom jezeru sa lokvanjima, je onaj u kome studenti najrađe provode vreme u pauzama između predavanja. Istorija ovog grada datira iz 937. godine. Ima mnogo hramova i mnogo istorijskih znamenitosti, užurban je kao i svi gradovi u Indiji i u narednom izdanju emisije TV Lica kao sav normalan svet vidjet ćete ono zbog čega smo došli, a to je veliki internacionalni filmski festival. U drugom delu emisije imat ćete priliku da vidite koliko indijska publika voli bioskop, kako čekaju u redovima da bi ušli u salu na projekciju, kako su reagovali na prvi srpsko-indijski film Gorana Paskaljevića U zemlji bogova, ali i jednu svojevrsnu šetnju koja je pravo istraživanje realnog života jednog grada. Vidjet ćete svo šarenilo pijace, ono što se jede i ono što se preporučuje da se ne jede, vidjet ćete kako ljudi žive i kako znaju šta je Srbija. Srbija, you know Jugoslavia? Yes, Tito. Tito. Yes. Tito, Jugoslavia, you see? A Srbija?
Novak Đoković. Gde ga unja? Đoković. Đoković. Tenis player. Tenis player. Yes, yes. Eto, vidiš šta znači Đoković. Kad imaš Novaka Đokovića, znaju te svuda, da. Na pijaci u Punama. Tako je, eto. U narednom izdanju emisije TV Lica kao stav normalan svet, tako imat ćete priliku da vidite kako se živi kao stav normalan svet u Indiji.